Na član 90. amandman je podneo narodni poslanik Milorad Mirčić.Da li neko želi reč? Izvolite. Ovde se radi o zaštiti znaka, odnosno, tačnije rečeno, o sprečavanju zloupotrebe zaštićenog znaka. Ima nešto što je mnogo krupniji problem kada je u pitanju zaštita, a to je da se zaštitimo od ovoga uvozničkog lobija koji u ovu državu Srbiju uvozi sve i svašta. Čak i udžbenike uvozimo. Možemo tako da kažemo, čak i udžbenike uvozimo zahvaljujući pre svega snalažljivosti pojedinaca koji su u državnoj administraciji, a ta administracija se zove Vlada Srbije. Zašto? Pa zato što smo bukvalno prepisali i uzeli neke, kako kažu, evropske norme. I te evropske norme uvek idu u korist onih koji uvoze robu veoma, veoma sumnjivog kvaliteta, svake vrste, a pri tome ostvaruju veliki profit. I mi se tu ne možemo suprotstaviti. Možete zamisliti kakva će konfuzija da nastane kada uvede se elektronski žig, odnosno zaštitni znak. A pogotovo što će na osnovu usvajanja ovoga zakona početi prijavljivanje zaštite znakova, odnosno prijavljivanje žigova, koje će se registrovati na 10 godina. I to će biti potpuna konfuzija. I ne vidimo mi koji će to odbrambeni mehanizam imati vlada da se suprotstavi, recimo, ovome već pomenutom uvozničkom lobiju, što je bukvalno karcinom na tkivu ove države. I to je, treba da se prekine. I ministar je rekao pre neki dan ovde da ima volju, ima želju, ima odlučnost da spreči ovu lakrdiju kada su u pitanju udžbenici, blago rečeno lakrdiju, jer to su mnogo dugoročnije posledice, a da vidimo kako će to biti primenom ovoga zakona, da vidimo kako će se to poznatijim većim svetskim kompanijama suprotstaviti vlada kada je u pitanju zaštita i žiga i znaka.